To je da imaš kao tačno ljudi koji prvo kao krive u potpunosti druge, kao poimence. Onda imaš kao ljudi koji oni su opet i dalje kao krive druge, ali kao nešto kao prete preuzimaju odgovornost u svoje ruke. I imaš ovde ljude koji, ovo kažu, bukvalno ono znači preuzme odgovornost u svoje ruke, ono razumeš, znači nema to, nisu oni čak više ne pominju se poimence, nego je bukvalno kako jeste, znači ovi ljudi, mislim, u vladi su neke Vučićeve marionete, a Vučić je marioneta opet pa nekog ono ove trećeg, razumeš. I sad ne kažem da ta marioneta od ovoga i marioneta od ovoga ne zarađuje materijalno, ne znam, 50, 100, 1000 puta više nego ja, ili bilo ko prosečni nezadovoljnik. Je prvo pitanje, znači, šta imaš od tog nezadovoljstva, drugo kao, da li je sve u životu to materijalno, ja nikad ne bih odabrao da zarađujem toliko da ne viđem ono dete ili da mi sve dete bucara po nekim ono kao splavovima tamo, znači ne znam gde god, razumeš, a da ja kritikujem druge roditelje ili tako nešto, znači to su već stvari, kažem, obrazovanja, izbora u životu i to, znaš, i sad kažem ti imaš tu pesmu koju da si onako kao zrelo, kao nešto izrazio stav, i imaš brdo ljudi koji se sad javljaju kao, što ste se utišali, kao, znaš, što sad ne smete kao da pljunete kao po imence, kao 2002. ste, kao, znači, prvo, ta pesma iz 2002. je po ono, 70% i dalje aktualno, razumiješ? Znači, ono, samo je kao nešto neko zaboravio da je kao ovaj bio u tom momentu posilni ovome koji se pomenje ili tako nešto. Ovo, kažem, ono, ista, samo to je ista priča, su kao promenilo se, znaš, kao ima manje ili više kao pare, a to su opet virtualne kategorije pare, jer kao oni igraju na nekim ono nivoima gde kao nisu više bitne ni pare, nego sad se, ovaj se loži na vino, ovaj se loži na kurve, ovaj se loži na što, pa kao sad najfinije flaša vina, najfinija kura, mislim, razumeš šta ću ti kažem, nebitno, mene te stvari ne zanimaju, stvarno i kao ne dodiruje me, čujem ovaj radio, koliko, baš me ne zanima, razumeš, znači stvarno, i pokušam to kažem ljudima kao, ljudi radite, znači ne na fazom kao što je premijer rekao, otvorite firmu, brate, bavite se svojim životom, u momentu kada